Pustiću lopove! Pustiću lopove! Pustiću lopove! Naš novac, naša televizija, ja ne možete samo da nas ukupite. Nema nikakvog nasilja, nema nikakve revolucije. Odvedite nas tamo gde se emituje dnev. Što, dolaze, doći uredi. Ne, treba da dođe. Ok, možemo onda da ga sačekamo. Treba da dođe. Pa evo, mi govorimo upravo. Vi da radite vaš posao, ne bi došlo do ovoga. Ne, ne, mi idemo u dnev. Ajte vi nama, pobeži. Ajte vi nama. A znači tamo je dnev. Imate samo Slušajte, realizam. Kako čemu? Ljudi, shvatate li 7 godina?